I gde ste, ljudi? Dobrodošli u novi motovlog. 30 stepeni je u hladu, tako da moram malo da prozujemo, da se rasladimo. Krećemo polako kući, tako, ali upravo ćemo naravno da napravimo neki krug tu po centru, pa ćemo onda da stignemo malo i da se ispričamo put. Kako ste mi vi, šta radite, šta ima novo kod vas? Ali je kod vas ovako toplo, samo kad se obučete za motor, kad se ne obučete, onda bude jebeno najhladnije moguće vreme. Znači, prvo sam se razboleo čak, zato što se nisam lepo obukao kad sam se vozio. I onda sam rekao, neću više zezat, neću više ovako tanko da se oblačim. Sad kad se budem vozio, obučem se lepo, onda mi bude vruće, pa ako treba, skinut ću neku stvar. E, to je sve lepo, samo problem što imam naviku da ponesem ranac. I onda u ranac skinem te stvari koje su mi višak u tom trenutku. A ja sada nisam ponio ranac, tako da će biti zanimljivo. Ali nema veze, ko me jebe, što nisam razmišljao napred. Što ima topinu, ne znam da li vidite. Ali možda čujete. Ima opasnu topinu ovaj batica. Jako mi ne ide nekako uz ovaj auto, ali dobro. Da li da se filteramo? Ima dosta pandura u gradu. Da zapratite Instagram ovog kanala, isto ime naravno, Punisher Garage ili Garage, kako god želite. I tu ubacujem neke ono hitove kada mi nešto novo stigne, kada treba da se snima nešto novo. Vi ćete to prvi znati ukoliko pratite taj Instagram. Jer, hvala Bogu, imate tu privilegiju. Ali ovo je sve bilo po ograničenju. Mogu vam reći da Kimco mnogo, mnogo bolje ide s... Ja. Thank you.
osjeća. Ja sam mislio da je pijem pa da je zato pao, ali izgleda da je teo da zobiđe ležeći pa je zato upao. Da, teo sam kažem, Kimco jako mnogo bolje ide samo zato jer sam zamenio, verovali ne, fabrički filter benzina. Da, bio je fabrički filter benzina i jedan dečko je ostavio komentar. A on će da se pronađe jer znam da često prati videoklipove. Ostavio komentar zašto ti se motor guši kada onako daš gaz do kraja. E, ja sam u početku mislio da jednostavno motor, ono, kondicije slab i kada pri nekim nižim obrtajima vi njemu date gaz do kraja, da on jednostavno nema tu snagu da isprati sve to, nego, ovo je nešto najgore, ali dobro, nema snagu da isprati, da, to je da povuče tako kako ste vi želeli, i onda jednostavno vi nema snagu da povuče onako kako biste vi želeli kad mu zabojete gaz do kraja i jednostavno onda on se guši jer ono polako dostiže tu brzinu koju vi želite. Naravno ja sam grešio jer nije bilo tako, nisam bio ja u pravu. Ja sam nažalost to i napisao tom dečku da se zbog toga guši motor. Da se zbog toga guši motor i ovo je perfekt. Da zbog toga guši motor i da je to razlog zašto ne može lepo da vuče. Na svu sreću, da kažem, nisam bio u pravu i od kad sam zamenio taj filter, bukvalno motor ne samo da se ne guši, već mnogo bolje ide bilo kojoj brzini, bilo kojim obrtem. Kad kažem bolje, mislim stvarno bolje. Mnogo ozbiljnije vuče, stvarno bez ikakve šale. Naravno tu je, bi sam mogao da kažem malo šta sam sve radio na tom nekom kao tuningu, tačnije da olakšam motor, da dobijem neku snagu. Ima onaj otvoreni filter, tačnije sportski filter ili tip pečurka, kako god je vi zovete, taj filter sam postavio, izvadi onaj ogromni fabrički. Vidio sam da ljudi iseku taj fabrički filter, ostave ga otvorenog, ali ga iseku i onda ubace u njega ovaj pečurka filter. Što je ono, možda je okej da se ne bi kvasio, ali iskreno ja ne vidim onda point ovog filtera kad ste ga stavili u kućište, jer on treba da dobije vazduh sa svih strana, a vi mu opet ograničite dotok vazduha i onda ne znam. Mislim, okej, možda grešim, ne kažem da sam stručnjak, kao što nisam bio u pravu ni sa ono da kako gušenje motora, ali eto, nebitno, znači ima taj filter. Šta smo još, da, filter benzina, samim tim ima bolji priliv vazduha sa tim pečurka filterom, ima više čistog benzina sa novim filterom benzina i to je sad neki krug napravljen za dalju, tačnije neka osnova je napravljena za dalje buđanje. Kažem buđanje, mislim malo dobijanje te neke snage, one najosnovnije koliko je potrebno.
iskreno, jako sam se izložio na... Jako sam se izložio na turbo. Vjerovatno kažete, javi se, jačino. Ali stvarno, nisam ono, nisam se izložio toliko zbog snage koje dobije motor, jer iskreno ne znam koju snagu dobije, već zbog postupka ugradnje tog turba, jer uopšte nije jednostavna, treba dosta toga tu da se preradi, da se izmeni, ali dobijete motor sa turbom. I dobijete ono što je meni najbitnije, mnogo lep zvuk. Samim tim kad ugradite taj turbo. Fucking riders na aparatima. Uopšte ovi lufteri nisu otvoreni. Da, nisu. Tako šta više, ono, zapečat. Izabrao sam najgoru moguću ulicu za vožnju, znači, svaka mi čast. Ali nije najgora i za priču, jer možemo da pričamo da je gore. Šta sam želeo dalje reći? Da. Sve su to neka sitna ulaganja koja, ono, kao što sam već rekao, jako lepo poboljšaju vožnju, odaziv na gas i sve ostalo. A opet, nije nešto da vi sad morate, ono, da, ne znam, da kad dođe tehnički da morate da skidate sve to, nego jednostavno ono, legalno je, makar do sad, dok nije mi to nešto novo. Kad budu stavili da mora fabrički filter benzina da ide, e onda, ono, da me ubiješ. Treba će malo vremena da poradim na tome da se ipak držim teme konstantno i da ne lutam mnogo levo desno. Već da odradim tu temu, pa onda da ide sprdnja, ili pre teme da ide sprdnja. Tema, pa može opet sprdnja, kako god, ali mora tema da se odradi u celini. Dobro, mi danas nismo imali neku određenu temu, malo smo pričali tu kako, šta sam sve radio na Kimku, tačnije šta sam, koje sam dve stvari radio na Kimku, koje su mnogo poboljšale vožnju, ovom inače omiljeni kružni tok iz doba polaganja za motor, jer je tu bilo prvo ono mesto za, kako se to kaže, nalek. Mada tad nisam znao ni ne od nalega, jer ja sam se plašio. Mogao bi polako da odjavljam moje video, to je bilo to za danas. Hvala lepo što si počeo, mogla samo ranije da uključiš, da ne mora džigerica da mi izleti napolje. To je bilo to za danas, mi se vidimo u nekom novom videu, motovlogu, šta god, a vi do toga možete da lajkujete, šerujete, subscribeujete, stisnete ono zvonce, ma znate već sve šta treba da se radi, zapatite Instagram, i to je to, pozdrav drugari. We'll be right back.